Da ne dam kaš, maš kurvo kad ti priđe neko tako. Ne znam koji, neću bilo koja devojka, tako da, a znaš dobro da si se ti muvao s tim devojkom, kaš maš kurvo, jesi, ti si se vačario sa njim, nemoj da me lažeš, bre. To su te zezali, ja sam... Pa nema, šta ti mene da zezaš, šta ti mene ima da zezaš, imaš 30 godina u muzici. Imam 26, pa se ne ponašam tako. Da, a ti s rudarom me ti oprostio, ležala u krevetu. Ali ja sam rekao da i sa rudarom igra, ti nisi rekao igra, za njom. Ja sam rekao bio nisi, nisi. Pa ne bi te verio da svaki dan istina. Si to radio, svaki dan pa da si mi istina, jebalo. Pa da je istina, ne bi te verio. Živce si mi jebalo, moje. Maš. Pa. Radije ću biti neudata ceo život. Sad ti je bila prilika. Eto, sad ću da budem ceo život neudata. Ništa prilijeva ti se radiš, ne znam. Stvarno, devojka mi ovdje čestitala je, jemam se. Nik je upropastila veritbu koju smo organizovali. Sve je bilo veliki super, dok ti nisi sebao sve. Drvo, 15 dana se priča o tome, nasamo, vraćaj se, suze, radosnice, familije, zvani pevači, 15 pevača napolje hoće da dođe na svadbu, javilo se ko će sve da peva. I što on radi čovjek? Što si ti uradio? Kriviš mene? Ona hoće da bude u centru pažnje, sve to je sazvane. Ja treba da hoće da budem u centru pažnje. Ona je generalno u centru pažnje. Šta ti sad hoćeš da kažeš, svaljuješ na mene, da ja hoće da budem u centru pažnje? Neka, hvala ti. Za ovo, ja smije se, kako se smije. Slušaj me dobro, ja ako meni pukne film, zabole me kurac i za tebe, i za veritbu, i za reality, za sve. Spakujem stvari i čao, zdravo, bre. Ako ćeš ovo meni niko u životu nije uradio, bole me bre kurac i za tebe za prste, nemoj te šutem nogom u glavu sad i dodem napolje bre. Si me razumela bre, debil koji je na dva minuta, pola sata te molim ovdje najnormalnije, nemoj te šutiram ovdje i dodem kući bre, jebe mi te usta smrljiva. Alo bre! Si me razumela? Alo! Svojim rečnikom je bote, mora svaki put tako. Šta me bre bole kurac najnormalnije pekao se ovdje? Ali mora svaki put taj rečnik, brate. I morate svaki put da se napušavate kao dva najveće neprijatelja. Ne bi se, bre, više i za tebi. Ili se volite ili se ratajte i nemojte ga ne napušati. Treba, šta mene ne napušavaš, bre? Koga ti ne, ti mene ne... Zavar ste jedno drugo mrtvo. Psihopat to jedna, bre. Ti mene da praviš ovdje budalom, bre. Bole me, bre, kurac, 15 dana se organizuje, ti mene da jebeš. Nogom aj geri, ti lupam u glavu i bežim kući, bre. Bole me, bre, kurac, za sve. Ajde, izađi da ti ne bi jebo mamu u pičku sad, ja. Jebaću ti mamu u pičku. Košer, mrtvo. Jebe mi ti mamu u pičku. Ne znam šta da vam kažem. Ne znam da razmišljam sa punim stomakom, nisam navikao, najeo sam se dobro, nisam navikao ovdje da razmišljam sa punim stomakom. Vidjela je Sara i Nena kako mi preti. Šta je ovdje? Kako mi preti, da će mi slomije glavu i... Nema o tom ništa. Jo, da znaš da on te tako u afektu. A u afektu čovjek svašta kaže. Kumo, ja ću čuvati prsten ako dođe do pomirenja. Spavat ću sam. Nemam lupu, nemam koliko karata. Dobro, to samo...